Pa ne možeš da spavaš. U stvari da, možeš, posle 19 možeš da se spava. Zavisi kad si uspio. Evo, 12 sati. Može. Ajde, potvrdite. Ne, hvala. Šta je ovo sad, zabagovalo mi se. Pa još jednom. Ne mogu, nešto je stalo, šta je ovo? Evo ga. A, odbagovalo se, dobro. Ryzen, Ryzen casting. Ryzen, krš, brad, pa znao sam ja to, to je to. Nemojte mi te komunikacije. Sranje, brad. Ma, pa je sranje, sve bi šta je napravio. Kad je zabao bolj, to ušao u drugu nju. Dobro, to, to je, kad se desi tako slučajno, to je onda, ajde, razumiješ? Pa to se ne bi trebalo da se ovak nikad, pa ne da mi on tu ulazi u temu. Još jedan dan. Motamo. No tako, prijatelji. Onda ću ja mare kockaste vale da pravim i da odmah prodam, šta radim? Radi što hoćeš, bolam ovo. Kako te razgovaraš sam? Kako te razgovaraš? Teste tu. Ću sad da se žali Matiju. Paš. Paš vodu, vodu. Ti izudaramo i pijani vodu. Nije Balkan, Kristijan, ovo je neki drugi. Editovao sam ga, drndo sam ga, tako da... Pijani. Još se ne... Teško je mene napiti. A teko trezi. Ma što ga je teško napiti, nego što ga je teško nagovoriti da se pobije. E, to da. No, da, da, da. To da. Po redku. Nije loš ovaj Jojo što ga ja vozim. Sedmica? Perfektan, brad. 300 konja, tu ima moj druže, brad. Taj možda dore sa 6 brazdi, ovo je žmureći, brad. Tako da... Lepo završi ovaj posao. Dobar, brad. Lepo izgleda. Kratak je, a... Majka Mara. On bi bio dobar, recimo, za front loader. Da. Šta je, pa zeleno ti je sve, šta hoćeš? A nije, vidi tamo na kraju. A, ovde, požutel, dobro, to možda baliraš, okej. Pa ja ovo ću da baliram, zeleno što je sa onom okruglom. Pa čekaj, zar ne mogu rolke da ispadaju od žute slame, ne? Mogu. A od zelene? Mogu, ali zelene možda strečuju silažu kao. A žute ne može? Ne može. O, dobro. U stvari možda i može, ne znam, nisam probao sa izrazom. Nisi spustio zadnji kraj. Znam, ajde, ne proveravaj, tu je da me trema uvatila kad si došao, beža da tu. Čekaj da opalim jednu sliku. Otpade plus. Da, da, da. Ovdje imam običaj da otkačim prikolicu. Te pijani da će opiti. Ti pijani nemoj da se javljaš, ti buđavi. Ti čajanka. Samo tepsilo da sam. Pije dečko čaj kao da je iz Londona. Samo čaj. Da, sa kekim sve. Došao tu stojim kod mene, proverava me kao, nisi spustio zadnji kraj. Ovako. Batila me trema. Andrej se bavi time. Adi možda ide da priprema ono tamo gde smo sad orali. Tamo se ja priključim posle. Kasnije, imaš ti do tada, do sutra neš da vršite te bale, brad. Ovaj, Adi nek ide nek priprema, a Nenad Tripunović ide sa mnom. Da mi potera prikolice na soju. Razumem. I to malog džundira, kad Nenade, kad, ovaj, Andriću kad pokosiš, da mi vratiš malog džundira, nemoj da mi kradeš malog džundira. Nađi sebi drugi traktor. To je za profesionalce, za ove dve prikolice, ko rođen, no, taj mali džunik. Ja, kak je sad? Ajde, osta treba. Svite. Uvek je Nemanja late night stream. Ko mi čorno traktor? nije na niko, na BGA je osta. Pa ne znam gdje je traktor ostavio ljudi. Niste mi je vratili traktor na farmu. Ne, rekao sam da ne diram, šta hoću sad? Jesi vidio Irfo koja budala, majh? I to deda ko? Neki. S golfa dvojkom neki deda, ja ga snimao, vozi u suprotnu smeru. I, ide, svi blicaju, sviraju, deda neki u golfu dvojici. Deda i baba. Se, baba sebi napred vezala pojas. I on piče suprotno smeru, druže, svi sviraju, blicaju, ništa on. Na pupinom mostu. Znaš šta mi je sad palo na pamet? Ja sjeđaš one slike. Deda su ni hlačove i ostalo. Da, da, da. Evo sojice, vi kakva je sojica. Ko bombona, vat. Nego ga ja nisam snimao od početka, znaš Mirko, to mi krivo.
Ble, gdje da vozi, znaš, ono, pušteno košta. Ništa, kao da vozi u svojoj traci. Sve storali, nivo broj 7, je tako? Tako je. Tako je. E, koji nivo voziš da ti doteram ovo? Marko, Marko. Sad nemoj ni na jednu da doterivaš dok ne premotam na dan, da ćemo zajedno krenuti. Ovo je, ovo ide svoje. Ne, prazna prikolica na 15 i 12. Da, kosim soju. Znači, poterat ćeš mi obe i sam... I ove dve, zakačem za drugu i ovu... Mali John Deere nema tag. Imaće, brate. Ima jedan tag u šoku. Skinut ćemo sa ovog nekog John Deere-a. Ima u šoku jedan tag viška. Ovog 8400, ali ovog što stoji ovdje parkiran ovaj. To je moj, sad ću da dođem ja po njega. Pa dobro, to ti kažem. Pa da ja sam magnuo da... Kako onda da skineš sa njega? Pa, lepo. Slušaš ti sebe šta pričaš? Hoćeš onda sa magnuo ove dve da biti. Sa magnuo? Pa da. Možeš. Nemojte se ljudi zezati. Nisam ja Dragan ludi iz doma da se tu zezate s mojim traktorom. Jesi gori od njega. Mirko, zamolio bi te da se ponašaš. Nemoj da ti ulja sad isti. Evo ova sedmica, kome treba. Od života. Eh, momci moji, želim da vam saopštim jednu vrlo važnu stvar. A to je ova da ste najebali. Od danas zvanično kreće krompir i repa. Strava. Tako da sa srećom vam bilo ovaj... Sad ću ubacim onaj real terrain mod, brate. Ne. Onaj da se malo pomučite, brate. Nema toga ništa. To nije to. A jeli mare, di su teksture, nešto si već dva dana priča. Evo čekam Nisma da napravi, dogovorili smo se. Ko će u sedmicu? Da, tako vidi. Rekao. E, mogla bi onda sedmica na ove dve mače, a ja ću ovu veliku kamijesku. Mače. Spremite vi za početak sedmicu. To mi spremite da ja mogu da sejem, pa ćemo onda lako, da, kad dođe vreme za setu. Onda idite na repu i to, to, mada nema para, ima 8000, brate. Da, repu je. Oho, brate. Uvijek. Sedmica može na te dve mače. Odo je da kačem balirku i da vozim posle bale i to, čao. Ajde, sedmica je tamo. S Bogom. Nama mi govoriti s Bogom, doći ću u Borovo selo, obesit ćete na trgu da vidi narod da si kaže, toka. Kaže, Keo, kupila ome, znaš, mirisne sveće. Kaže, nešto da ti upalim jednu sveću. Polako bre, Andrić. Nemoj mi još sveće paliti. Da, nemoj. Nemoj mi još. Majka, pobogu. Jesi dobro, šta ti je? Kaže, hoćeš jednu sveđu da ti upali, nemoj za mene paliti još. Da, nema da. Ni polako, nema ništa polako. Eh, braćo, neka nam je sa srećom, ja kad budem radio sad noć ima da, da imate šta da radite, brate. Dame i gospođe. Dame i ja gospođe. Ja ću na godišnji, tako da... Kad ću na godišnji? Sada po mjeru. Jesmo li spremni? Ajde, ajde. Jesmo kapetane. Jesmo kapetane. Pa kao je ovo konvoj sunce ti. To je se vidio, brate. Pa nema, ovo, ozbiljna priča. Nije ovo... Što me mučiš kada gas, nisam gas. Kriva. Nema gas. Tako, ovo, to bi rekao raka, kurac moj gaz. Kurac moj. Šta radiš to? Što leš, ustani tu, kaže, ako najde ovi Beograđani, oni nestaju. Oni nestaju, da, da. Evo, ja. Ide auto. Momak od moje devojke, od moje verenice. Joj, nemoj da mi umreš komšo, ova naša, mislim, o, ne, mislim, ova moja, moja. O, tvoja, mislim, ova naša, Jadranka ima da nas ubije. I na kraju se obesi i kaže, kurve, ubiše poštenog čoveka. Da vidite ljudi. Ideš čisti stanove po BG-u. A jesam mu rekao, a? Možda a. Ideš i tamo, a i vam. Da, da, jesam mu rekao. To, Hunteru, to su prave pesme. Podsjeća me ovaj...
Vadi nas na raku. Vadi me podsjeća na raku. Što me mučiš kada nisam kriv. Jesse slobo kućo stara. E to Davide, to. Opet se jebete, je li rako? Andrić otvara i strelica. Retaš se po Beogradu, čistiš stanove. Čekaj. Spremaš je znači od desnog kraja mape ka levom. Dobro. Kako je orana? Ali si izbalirao ovdje, svaka ti dala. Što mi gaziš po tome, šta je s tobom? Jel ti požutela sva slama, Andrić? Nije bre, gdje je požutela. To je zeleno kakva žuta. Strejčuj to. Rolke, kad istrejčuješ, onda ćemo da ih pokupimo, ja ću da skupljam, nije problem. E, ljudi mare, me zajeba. Vile i škare. A što sam ja onda uzeo kockastu balirku sad? Ko te tero da uzimaš? Kad ti je zeleno slama, što bi... Znaš šta su škare, vete? Zelena ti glava. Glava otpada, gospođa. Gdje je glava? Otpala ti da to. Ospala je. Sve same noge i gola dupeta. Ima mala nešto i u glavi, nije sve među nogama. A ovaj teren ovdje što je gospodin Marko izjebo to će opasno razvoj. Koji bre? Ovaj ovdje. Koji bre? Sve bre profesionala, druže, šta pričaš ti? Meni samo nije jasno zašto vi sinoć niste kapije zatvorili. Zato što bi dobili otkaze svi do jednog. Odmah bi ih otpustio, brat. Mare, spade ovo. Nema spada ništa, druže, ja sam profi, brate. Profi plus. Vreme je da se ZP mašinčina aktivira, brate. Uj, jedan dan, pa kad kupimo sve njive, brate. Aj, jao. Da, samo ti vređe, dobro. Neće, ja para da atestiraj to ti. Atest ne radi. Šta ćemo atest? Ti mali da ga ne podržavam. Pa šta će Mate, dok god skazali kad ne uđu u crveno, dobro je. Da, kako je rekao ovo? Žute, naranđaste ove, lampice nisu opasne, samo crvena. To, teraj, kaže. Kaže, šta mu ovo ti, smo mi što sam šta nije. Adi, ili već ko bude hteo, suncokrete isto, posle možete krenuti. Ali to je rano je za to, mislim rano, nije rano. Valirka je viko. Ima šta se radi, tako da ću možda i ja su same jake da oberem, vidit ću. Ne bi se ja mešao u te vaše repe i to, znaš. Samo da vučem repu ako hoćeš. Pa ne znam, koji hoćeš. Hoćeš crnu? Šta je ovo, tu vet. Ne, ovo sam namjerno piše da je tu vet, jebem ti mater, ono. Šta je, mokro? Da. Nema pojma. Pa, brate. Pre 10 sati ne možeš ući sa pomoć. Pre to kod vas tamo ne možeš. Da, to vaš zemlji druga. Ovaj ti da govoriš zemlji drugačije, šta je čuti? Kad dalje od 9 dana nisi vidio. Da. Kako je to prezivanje. Aj sad. Braćo, krećemo u soju. 9 dana osnovi. Adi, moli se da me brani. Ej, nemoj tako. Kaže... Ej, imam seminar, nisam. Webinar, seminar. Možeš da ostaneš duže večeras. Mogu. E, to seminarski tip. Pošto gospodin DVD-ovac kaže da radi prvo pa ne može da ostane duže. Radi mi sutra preko sad. Ma, bunim. Samo u nedelju nisam tu. Biću tu, nećem spavati. Adi onaj fazo, nekim danima sam tu, od 1 do 2 nekim uopšte nisam tu, a subotom jok. Nenade, budi tu za mnom, idi dok... Ne napravimo vratini, to, znaš. Ja mislim da onda neće biti potrebe, onda možda ide da pripremaš i to. Da zagrevaš kombajne za repu. Ide meni ulje, filtere, sve. Pite tamo Matijević, hoće da nam renta, vrati. Sutra ćemo da radimo repaču. Daj mi lagu ono.
Da, ja radim noćnu, tako da imate ovaj... Sutra, sutra. Gosan Mirko Čvajić da radi. Kako misliš Hunteru, ne razumem. Sam do 7 na prostu. Ja sam od 7, tako da... Skupljajte se i repišite. Alterajte na BGA, poprodavajte. To se... Sad, direktno, ja? Ja uopšte ne znam što se više isplati, to mi nije jasno. Nije bitno što se isplati, daj neke novine, majko. Neke novine, a šta ćemo da radimo sa tim? Novine hoćeš? Da... Koje? Kurir? Blitz? Blitz. Hoćemo tu repu, bre, da teramo odmah na BGA ili da kolektujemo na kraj njive, pa onda da je skupljamo prikolicu? A ne... Na kraj njive, pa... A onda ćemo skupljati, to je to. Ajde, onda ćemo da kipamo na kraj njive. Ali mi nemamo repu bre, imamo krompir. A imamo repu, bre, imamo ta da. A i blizu je BGA, tako da lagano. A Torion on ima ovo. Ovaj. Ma neću. Idem sutra ime da ne idem, neću da ti izgovarim. Nemoj jeben ti nedelju krvavu. Bitno da mi imamo pašća koja se zove Tripke. Tripke, da. Kak će kjera se zove Tripke? Jebo, to je Tripke. Kaže, odmah rekao, ne može. Ne može. Tripke. To je baš dobro ime, šta fale, vjeti. Ništa, pašća se odaziva na to ime i super. Za toga ja i ne hranim. Ono što je lajao ispred moje zgrade, ja sam mu dao ime Klempa. Pa ima uši, znaš koliki uši ima. E, a pazi, kad ga uhvatiš za desnu, ovo ništa. Ako ga uhvatiš za levo, počne odmah da cvili. Ko alarm da mu navijaš. Kaže, koji ti kurat taj uđeš za uši? Ne, za desno neće ništa. Pipaš za desno, ovo ništa. Pipneš ili levo, samo se čuje ono i trči beži. Možda to nisu uši. Ko znaš šta mu je to levo? Uše se. Možda ga neko ujeo, bat. Ne znaš šta ti pipkaš. Pa nisu muda, Mirko, jebo ga bok. Šta ja znam? Da, ti zna. Pa ne znaš ništa. Vidjaš da se napizio sam. Da, pa nam izgleda ova soja. Da, lepo. Samo ću da vidim da je stavim u redove, ali dobit ćemo novu teksturu soje. Rekao sam, još će biti bolje realnije i gledat ću da bude u redovima, jer soja se stvarno i seju u redovima, mislim, nije... Nije, ali može i ovako, meni sve jedno, mislim, važno je da bude unikatna, a bit će još bolje, vidit ćeš. Da, lijepo izgleda. Da, da, lijepo izgleda. Budi tajna. Da mogu se bez dobacivati. Pijani, kako ide pijani? Ko? Ko? Šta? Drunker. Solo. Solo drunker. Samo na sebe misliš, prijatelju, vat. Znao s koji je. Što bi rekao? Kod vi ne pijete. Što bi rekao? Ko to kao? Oj, kako zove? Koga nemamo para. Ko vam je kriv? Pa radite nešto. Da, on je bauštelac, vate. Bauštelac. Nisam više, nemoj. Samo to potrebno. Mora da kupiš igru. Pa onda da igraš multiplayer. Mislim da je to sasvim dovoljno da kažem i to je super. Da ja te mazim i od drugih da te pazim. Čim završimo svoj treba krenut suncokrete da se rade. Zbog pšenice, brate, stignemo da posijemo. Dobro, imamo do zime, ja mislim da možemo da se sejemo. Stižemo. Para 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 para. Jebe mi ti mate. Jel imamo bugu? Ne bugu je nego sam preskočio, ostalo mi. Samo vama... Ne smije da ostaje druži, ništa, da ti sa Ryzenom si vrate. Gde ću stati? Ne bugu je. Gde ću stati? I ostati. Da bog da vam bugalo. Ima da me kuneš tu. I ostati. Kad jebena reklama s ono u 4K u 60fps-a pokreći. Kakva reklama, Mirko? Šta je s tobom? Pa za Ryzen, brate.
Ryzen mi bacio reklame. Ne možemo više ovo. Ajde. Nenad Malik Ninja. Može Hunteru, cepa je. Jedino dobro kod ovog Season Geo mi se sviđa što nema onih rupa i jebenih fleka po mapi, brate. Da, ono kod da su pojeleži ptice. Ebote. Vidi, jo. Ajde Ryzen, gaj. Gej, guj. Gaj ili guj? Zavisi, kako se uzme. Pozvao sam u Yahoo da nas možda kupi, jesi vidio Yahoo? Ko? Ne. Da. Dobra jakna, jesi vidio? Daj, Andriću. Zvao me tu gdje sam zajebo da mi nabija nano. Da bi Andriću, više se ne jedu burgeri, a? Sad je. Čim je Miroljub Petrović rekao svoje, vrate, gotovo više burgera nema, vrate, ni u priči. Ne, mozak u alfa režimu, jesi vidio? Mario, mogu ja ovo urat, pa? Ne, to na zimu moramo. To na zimu moramo svi zadnje, ne moš. Nisi peder, pa. Peder sam, ne moš, to na zimu svi moramo. Ne može, pa ne moš. Ne može. To, on winter, kad se sve poseje i sve, onda idemo lagano da oremo to. A neće mi to doček. Pa, ne znam da li ti nećeš, ali ja hoću. Pa ti nećeš sigurno, tebi je majka već sveće kupila. Da, kupila ti sveću, vrate. Kaže, ne, kupam jer sveću, da, neko htjeva. Majko. Nemoj ju zapališ. Nema Hunteru silaže u narednih 40 epizoda sigurno. Hvala Bogu. Hunteru, što ti ne posavjetuš sa lekarom ili farmaceutom? Ti normalno, vozili smo silažu, čoveče, otjelili smo se. Nema se lage. Jedna sam čekao da je pokrije. 20 epizoda, gdje si Andriću, čuješ? Ne čujem. Gdje si? Koje je leve strane? Sredom, danas nije sredom. Ovako će vam ići raspored, momci, znači spremanje te sedmice. Onda ide repe krompiri, to se odmah završi, jer mislim da i to treba sore. Kako to lijepo zvuči kad ti tako se mora odbaviti, a plata nisam. Nemate platu zato što si posejao na ovu soju, si posejao pogrešnu teksturu. Naravno, 3 godine nadam odbio. Pa da, ali nisi pogrešio ti, greška ti je što imaš Ryzena, to je problem. Pa sam ja kriv. Pa jesi ti boj, ne ja sam kriv što imaš Ryzena. Da nemaš para, tražio si veću platu si tražio još kao da Ryzen je super, znaš, zašto je super za potapanje kupusa, bog te. Aj jeba. Veću satnicu helper vam ima odmah. Ema, druže, helper radi za tu satnicu, a ti se zajebao. Da, ti seješ mi soju, brate, oju sjed na soju, to. Pa nisam, dobro da nije otišao da bi pijel brazdio. Vratio bi ja save, mogao sam 40 minuta nadat da vratim save, ali onda bi bili na drugoj njivi, brate. A brate, nije problem, ali ono stoji, zamirao sam se. Ja, ne znam šta se nerviraš. Kad nije namerno, znaš šta je problem? I kad ja vidim da neko drži telefon, ono, mislim, skonto sam da drži telefon u ruci, pišu poruku i da ga ne interesuje što je to uradio. E, to mi je već problem, to je već zameran debelo, znaš. Ja stvarno ne znam ko tu koristi telefon. Pa, ovaj, Pajser je koristio. A pa Pajser. Ja znam to, to nije, ja sam to njemu rekao, druže. Ne, ja sam šalim u tebe. Ma dobro, nema veze, ne kažem. Ja vas samo zadnji put molim da zatvarate kapiju. Ja vas molim da dočekati nećete rujnu zoru, vrate, na serveru. Imam informacije da ovdje se kreću lopovi. Zatvarajte informacije. Ja već im lopova tebe. Tri punje štence, ne možda brani onoliko i manje, molim vas, zatvarajte kapiju. Nema veći glupo od te. To. Ko će da te teši? Zna se ko ovde krade. Ko će da te čuva? Znaš ko to tamo peva? Da. Ne sjeća se te sjeća. Kako se ne sjeća? Pa ne može se sjeća kad je kod... Vlade je on, ne, to je.
Ej, ja ću se malo mutirat, idem da cepam po ovaj tipsić. A mi? Ko radi? Pa, vi gripajte, nešto gripajte. Kako ti se zove čips? Sa prampikom. Ima vamo Aero, ima neke njematike, ne znam, nije seka poslao. Sekica, opa. Da, bratu i seka. Imam čokolade. Ovdje ste preskočili? Nisam sio. Niste posejali? Jesi, nisam jesi. Sio. Nisam ti i Adi i Andri ste sejali ovdje. Ko je bre sejao bre, tamo nam prdeš to bez veze. Sejao si. Kako smo sejali bre? Ovdje ste preskočili malo, niste posejali špic. Pazi, mi sejali, a on sejao. Soju? Nisam mesio soju. Sve si ti sejao. Ne, soju nisam. Nije Mato, ne znam kako se zove, ovo je neki drugi. Dobro, preskočili smo ja i Adi. I? Da. I? Nismo normalni. Plata, odbijeno. Kažem, ovdje je zabranjeno parkiranje, i? Si gledao taj snimak? Pa samo da naručimo da jedemo, pa. I? Ne, kaže, ali ovdje je zabranjeno parkiranje, dobro, i? Neki Zemunac, znaš, stavio naočare gore na glavu. Poslaću ti snimak, tu Zemuna negdje snimak. Neki Zemunac, znaš, sa kamatarkom onom BMW-om. Kamatar? Pa da. Kakav je to BMW? Pa, E32. Petica, petica, buljava. Petica, petica. I onaj dođi kao... Kaže novinarka. Kaže novinarka, ovdje je zabranjeno parkiranje, kaže, dobro, i? Gdje je ovaj, ne nadeš? Tripke. Tripke na farmi. Samo meni boksu. Samo te. Ne, samo tebi. To se svi udružili. Ajde uradim još malo ovaj, uratine pa idemo dalje. Meni nikad bolje ni radim. Ne, da samo skipam. Ovako. Sve dok ne svane. Ma ne vredi. Igor, ja ne redam nikoga, nisam u tom fazonu, nemoj da se ljutiš, ali slabo redam nikoga, nemam tu naviku. Koga sam redam? Miki, ne znam, brate, progooglej. Renta server da Farming Simulator 19 i vidiš, različite su cene. Od 4 evra do ko zna koliko, brate. Mislim da nema ispod 6, ali dobro, sve jedno. Zmaj, dobar kombaj. Ulaguj, da nas bugovi naleku. Šta radi? Bolje da neki još. A ne, ovo... Nema to veze sa nalepnicama, druže, ima veze sa Ryzenom, to je problem.
Imaš platu 6.500 kuna, vrat, znači kupiš i peticu, najobičniju, vrat. Ne može kad malo građana. Pa, brate. Kad naručimo čokolade. I čipse, važno je da si od cekice izmolio čips. To je bitno, brate. Oj, evo, to je kad krene. Možete da smanjiš, brate. Tada smanjim, prijatelj, kad je to istina. Si rekao, kupila mi sekice. Nisam. Da, rekao si, prijatelj. Kaže, ima dokumentovano ovdje. Gori su Gidomove. Gidomova, da. Da, Biking. Ovo ti je soja. U svom prirodnom izgledu. To su me. A ne, su me. Su su muk. Ajde, prijatelju, kreni. A ne mogu, brat. Spor si, ne možeš to tako, brat. Dobro, ne mogu. Ne razumijem, ti skida update, da si da vidi. E, možda je, što je, koji imaš, Radeonku ili Nvidia? Nije Nvidia. Erics. Brate, po čemu ja da razgovaram s tobom, daj mi samo to reci, brate. Nije, nije, Radeon, Radeon stvari, Radeon. Pa to ti, Erics isto Radeon kao to ti je to. Pa dobro, šta sad ne odgovara? Šta ne odgovara? Ne. Ništa ne odgovara, brate, sve je kontra. Cijel kompjuter ti je problem. Šta će da odgovara? Prodaj to i kupuj novo. Ej, da čutiš to. Uvoj, brate, lako se vama zajebavati. Ušte, jedem jer čipsa vi tu pripas. Ajde, dajde taj. Jedi čips. Taj uvozni je najslađi. Tamo gde se moje... A gde su ovi moji skrinicima, to je pitanje. Negde su u putu. Čekaj, brate, odkuvate... Ošure to, razumiješ, to pa iz perkupa, ne može to je. Ne, ne može da šuri, Mirko, jednu kokošku dobro bi mi dva krila jebem, te glupa. Možda je to neka GMO kokoška. Sa 16 krila. A da. A da, to možda kod Mirka tamo u Borovu ima. Nemoj da Putina zene te nađe, sam u krstarećem raketu. Čuti. Slabo, Dabi King, slabo. Evo, laku noć. Laku noć i od mene. Slabo je prijom, pratio se. Mogu mi stvarno nekada napraviš? Ako ima i jedan dan da se iznajmi server, da napraviš 99 slotova i svi ovi sa četa da dođu igre. Da radim onda, brate. Da si Crypto House bio. Ko onaj baja, brate, što je uzor. Si vidio, si još taj ono. Da čuvaj, Bože. I pomogu isto na Discordu svi da budemo. Ba, to bi tad ovaj lagovalo. To zavisi. Ljudi, ja idem nešto da stavim u kljub. Tačnije... Došla krila, a? Došla. Eto me za 15 minuta. Ajde, prijatno. Hvala. Dobar tek. Hvala. Ajde, dalje se da budu. Čuo sam te, Mirko Baksuze, čao. To je sad, idem do dole i da prosecam, da iskipujem. I da prosečem polako.
to je to. Tiče mene, tripke prijatelju, možeš da ideš da spremaš ili već. Kako hoćeš, da ti onda ostavim traktor i sve ili? Pa možeš ako hoćeš da uzmeš svoj traktor, mislim. A neki drugi da doteramo tu i to je to. Sve jedno koji, mislim, ne je važno. Dovoljno je jedna prikolica, razumeš, prikolica. Prikolica. E, pa ovdje mi ja onda istovarim nju, prekaču ili dovući ti, možda? Že, pa. Da ćeš one dve ili ćeš ovu, sve jedno. Bolje ovo jer je institut za kukuru, znači. U pet mi je pravi, sve tako. Samo ZP, ako ne znaš šta je dobro, ti vozi ZP. Jel, u 5 miliona. Da, da, sve u 5 miliona. Tek sljedeće, ali to sad je kao visoka cena soja, ali... Brate, nema tu. Teško, Dabe King, teško. Teško, uradit ću trećinu njive i zaspaću ovde za... Za stolcom, što bi rekao, ne. Oni, nažalost, ne primamo igrači. Imam to baterije, 16% to je to, izdržat ću. Speksi, tu i tamo. Mislim da je to maksimalno od soje, da nema, to je to. Sve smo učinili, jao, pazi ovu pesmu. Jao, ovo je priča o nama. Oh.
ovo kad pustiš samo nateraš pravo, produžiš u vodu i to je to. Danas. Ovo je priča o nama i evo, vrate. Vizi kakav je to hit, brate. Van vremenski. Da, da. Još pa, direktno svjetlo se radi. Moje brate, kada hoćeš još jednu kulturu toku godine da poseješ i onda recimo po strništu, kod mog drugara u firmi po strništu, oni imaju selice koje za direktno svjetlo, poseješ soju ili kukuruze, razumeš? Ali to poslije žita, poslije tako. Pa što pa, poslije čega hoćeš? Ovi su poslije žita sejali kuruze, lagano, ovi, ko Stefano. I nikli kuruze, bat, i sazreli i sve. Ja kajem, druže, pa zar nije to bila pšenica, njivo za autoput 50 hektara ima. Ja znam da su sejali pšenicu jer je dolazio da kosi. Da, kaže, ali direktno naišli sejalice, direktno posejali kukuruze i ono niklo sve i on je u oktobru, brate, sad skidao to, skidali mi se. A pa dobro, to su neke hibridne, to je... Ja tamo, malo, mala favor. Mala fa grupa, brzo zrenje, dva mjeseca. Kako bre kukuru stavano? Pa ne, ono, sopa, razumiješ. To mora biti neki prvo kasni, ne bih... Pa nije, dobar je on, nego je to mala fa grupa. A. Mala fa grupa. 300-400. I manje, pa, možda i 100. I 200, ne znam. Ali brzo, brzo zrenje ima. Brzo niče, brzo zrije, brzo sve. Nije neki kvalitet, verovatno, ali... Ne može da bude ko ovaj što je u aprilu. Da ti kažem jednu stvar. Soja kad trebala sejali soju i trebala da uzri. On uzmi, brate, poprskaju soju, ona za 7 dana zrela. Znaš. Tako da... Ima... Herbicid, herbicid koji poprskaš ona za 7 dana bude zrela. Bore se kako zove. Sazri bre. Bore se kako zove. Nisam sad... Mustang. Glifosat ili tako nešto. Te glifosat, to ti je total. Ne, ne. To je zamena za total. Glifosat? Da. Jel? To sigurno. Ne znam kako se, zaboravio sam, pričao je o meni. Pa ima za svoju, verovatno, šta ide. Glifol, ili to? Ne, ne, glifol, glifol je total, onda je glifosat taj, za soju, vjerovatno. Glifol je... Boravio se, ne... A i on je non stop menu, ne. Ima, kako se zove, tačno i... Ja bih kad to odbina priča. Da prepo... Glifosav je total. A glifol je isto total. Pa da. Pa nije to to. Ja mogu da setim, ne... Nije ni važno. Viga, ja nisam verovao to, ali to je istina živa. Evo ga vlak. Hvala da te nudari. Ajde ti vlak, daj prikolcu ovde. 80% ima, mora još da čekam, evo te, evo. Borba, bo te, borba.
Laguje i ubija. Ryza, a? Pa restartuju, pa brate, nema, igru. Nemam volju za igra. Restartuj, izađi pa uđi šta. Izađi pa uniđi, brate. Da, šta, i meni pričaš, to nekad desi uveć. Pričaš jedno sa tim operatijima, prvi su ugovor takav, sasvim desi to da biš. Možda nije do neta. Ma nije kurac. Pa probaj, izađi pa uđi šta te košta. Restartuj router. Ti si mar. Gore na kraju, gore. Ne, gore sam kraju. Oho! Piano tuge! Pozdrav. Ne psuj domi. Ej, neće ništa započinat, evo vam, razvoče tu, ili sam je ubravi, e, ja idem od nadu, što se ubravi. Eto, 12, polom si ubravi. Tako da, nemojte se biti. Ajde, prijatelj, odmare. Pozdrav, kada pojede. O čemu? Ja volim drugu. Ništa, lako noć, se biti. Ajde, lako noć, ajde. Ajde, lako noć. Ode Mirko. Mirko Čajić, Čekić. Hladna voda. Naprijed rudar svako kliče, ajde mando predsjedniče. Sve se vrate mijenja, sve se ukovrti, taj ko voli rudar, voli ga do smrti. Sve se vrate mijenja, sve se ukovrti, taj ko voli rudar, voli ga do smrti. Naprijed rudar! Naprijed rudar! 12 metara veliko. Dobar Casey, kao vono.
elektranom tebi hvala, mnogo si nam mnogo dala. Pomoj, da, dobro. Ja u sudar vječno biću, pokraju ja radim pola njine. Dobro večer. Sve se vrate mijenja, sve se uklopati. Rekao da te pozdravim. Lišinski nije prijatelj, ovo je drugi adapter. Ovaj original case je drugačiji, a i planirano da ubacim jednom da ubacim McDonald's, on je dobar isto. Mada i ovaj nije loš, ovaj lepo ide. Nema greške. Ne bi voleo ništa speksi, nema šta da ubaci. Bolje teksture. Ugljevika. Moglo bi Veljko. Tu je Magnum, Casey je na njivi. Ide Casey kao zmaj, brate. A što nam je 9-9 otišao? Ide ustaje ujutru, on je vredan i radan čovjek. Ma idi. To ti kažem. To ti kažem. Evo jedna za Huntera. Pošto on ne voli Baju, ali čisto da mu dokažem da je nije sve tako crno, ima nešto sivo, vete. Crveno. Crveno, jes. Akcije. Svaka ti čast, nisi ispao ovca, sve je bilo zbog novca, nisi ispao ovca, sve je bilo zbog novca. Nikola, to za OK novac ne postoji, ako hoćeš kvalitet, to košta. To su uglavnom nemački kostovi, ako hoćeš jeftino da prođeš, to su ovi drugi, Francuzi, to, Italijani. Brate, šta ćemo jesti, sam više stojim na cesti, brate, šta ćemo jesti, i opet borba za vlast, brate, smaka ti čast, nisi ispao ovca, sve je bilo zbog novca, nisi ispao ovca, sve je bilo zbog novca. To Nikola ne može da predviđa, zavisi od modova, zavisi od mape, zavisi od vaših konekcija, zavisi od svega, to nije merodavno, ni najmanje, verujem. Nije, verujem. Casey, evo Casey, vidiš gdje je. Pa Mihajlo, ja moj plaćam 1300 dinara svaki mjesec.
Eto, koliko košta 8 slotova. Ali lepo radi, ja sam prezadovoljan i brzo se restartuje i sve ima. Nema greške, stvarno. Eto, toliko košta. 1346 dinara košta mesečno. Eto. Smiley je šutnuo lopticu, ali trubica će oduvati Smiley-a. Ma maš u pičku, materi. Čuj ovo. Jaj narod, joj jaj narod, kako mi se čini, kako mi se čini. Ne znam kako se zove, G-Portal, G-Portal se zove sajt. Perspektivu lepu. Nije Nikola mnogo to, ti je cifra je bilo. Menio sam dosta postova i puno problema imao. Sad ne. Ja i narod, joj, ja i narod, u punoj smo snazi, u punoj smo snazi. Opa. Ovo su, ja mislim da je ovo Mitas, jeste ovaj Mitas, gumčina. To mi, ne znam, nemam s njima lepa iskustva. Eto, ne znam. Stalno im nešto baguje, stalno imaju neke gluposti, neka sranja, ne mogu to. Ovdje vre, nemam nikakav problem, nikako radi, kao sad. Čuj ovaj hit. Neko jede kavijar, a ja pasulj bos. Dugo moja radnička, propao sam skroz. Ja i narod imamo perspektivu lepu, ja i narod nemamo dinara u džepu. I sad da vam pustim jednu pesmu, ali ajde da izađem prvo, da mi nešto ne... Pustim jedan album da čujete, koji ne postoji na internetu od Baja, mada sam ga ja već puštao ranije, ali nema veze. Ne postoji na netu, tako da... I ne znam da li će ikad biti, ako nađem Omot, ja ću ga okačiti. Ali sumnjam da će to da se desi u skorije vrijeme, kada se do sad nije našao. Mada... I album. Baja Malog Ninja. Medan je objavljen album na internetu koji ne postoji, a ja imam master toga, jer radim za tu produkciju, znaš. Pa traži od Bajomot. Ne, gdje on ima to, si lud. To je neko izdanje koje... Peljanski zet, njegova žena iz mog sela. Koja, prva ili druga? Ja mislim da prva. Pa je već drugo nešto. Andriću, oko moje. Oj. Lepo večer. Ja, naravno da jesam. Krila do krema za... Odlično. Odlično. Dobio neki... Taj prelivost, onaj med i onaj... Ma joj bre, ja samo krila naručim. Što ih ovi prave dobro, onako lepe se za prste. E pa to. Znači, verovatno imaju... Taj priliv preko. Ma imaju, brate. U marinadi ih drže, ono. To je. To sve kako treba.
Jer su sad počeli da ih daju u plastičnoj kutiji. Tako da ima i moč. Tebe to najviše voli. Da, pokojni Pantelije volao to moč, uf. Da, da. Zar je morala takva ljubav da se rodi? Zar je mogla takva... Kaže Marko Mara, on će skuplja bale, druže. Ja nisam i na po njive, a bala već ima 50 komada. Uj, 50. Nema već. Pokrkamo sve na prikolice polako i... Žurim li? Ona je dobra, ona. Plava, ona. Dobra. Da mi tekom rola, to je za... Ona je auto lozi. Da, da. Tražimo proštaj. Ima li još nade da plačem i volim? Ima li još nade da klečim i molim? Kaka pesma, a? Jevi ga. Moraš da... Pa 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 ra pa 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 ra. Pa i se do. Kec iz rukava. Ti si moja ljubav, jedina i prava. Ti si adut moj i kec iz rukava. Ti si moja ljubav, jedina i prava. U, preskoči mi ovo video. Neka domba ovdje ima, a? Ja sam primetio, nemam da neki postrebio. Ja, znaš. Domba. Hej, moja malena, glave mi sa ramena. Ti si sunce moje, druge ne postoje. Ramena, ti si su... Ti si Luče mamino. Ti si Luče mamino. Princeza iz bajke, a ja sam siroma, bez oca i majke. Lišanski, ne postoji skript za teksturu. Bar ja ne znam da postoji. Ja sam sve svoje teksture lično namešto i podešavao i... I personalno. I personalno. Pa Roko, nema lagova, vrate. Nema problema, nema ničega. Igraš kao gospodin. Yeah. Adi, kako ide, Adi? Viš kako radi server, kao puška, vat. Nemaš grešku nikakvu, vat. To sam pola već radio. To je važno, zato ja plaćam više server nego što bi trebao. A dobro. Ti si Luče mamino, devojka za pet. Tvoje ceo svet. Dobro, ja ovdje pričam lepo.
mrzim samog sebe. Tin Hales, teško brate moj, teško. Imamo naš četvorica i to je to, ja sad slabo primam igrače. Slabo. Gde je ona ljubav? Ma ima roko do svega i do neta, ali važan je i server, naš. Važan je i server, jako je važan server. Nije to džabe oni da su dedicated izmislili da bi uzeli pare. Nije, i jeste i nije, znaš. Više je do toga, brate, stvarno nema. Pogledaj kako radi igra, mislim, tečno, glatko. A imam 5 giga modova, sam na krko na server, znaš. No radi, brate. Mi radi lepo. Jer druga mašina nosi server, ne nosi tvoja mašina, ne nosi tvoj internet. Od tamo neka druga. Teško Nikola, za sada nikako. Trenutno slaba vajde. Player X. Očekujem da neće ni izaći 20 jedinica. Što i neće. Neće, potvrdili su, zvanično su potvrdili da nema ništa toga. Novembru, nove teksture, nova vozila, nova mapa. I to je to. Mislim, te njihove nove teksture, pitaj Boga na što će da liče, ajde. Šećeru moj, šećeru moj. Samo tebe volim, ti si moj broj. Samo tebe volim. Ja, pazi, mnogo su uložili u ovu novu mapu. A, realno krše mapa, mislim, ono kad pogledaš. Za solo sve njihove da... mape su krše, nijedna ne valja kurcu. A, mnogo ulažu. Pa šta ulažu mnogo, već? A zašto ulažu prave sranje? Sam niko nema to da im kaže, znaš. Hej ljudi, mape su vam sranje, već. Znaš, dajte nešto, ono. Ne znam, brate, ali... Ali u ovu novu baš su uložili, ono, u gradi. Bukvalno, ono, svaka sitnica u gradu radi, sati, sve. Gledao sam testiranje, ono. Kod onog lika, onog Nemca. Na sve je to super, ali... Opet ti kažem. To nije, ta će meni sat, u koji će mi kurac? Pa to ti kažem, mislim, ono detalje u gradu. Daj ti meni njivu da valja, brate. I teksturu da valja, i teksturu zemlje da valja, da ja budem zadovoljan. A ne, naši mapu u špic, brate, kao u redu je. Šta je u redu, nije u redu ništa, brate. Ti normalan, brate. Uložili djok, uložili, nisu uložili ništa. Da, oni. Da ima da konzole GPS kad oni igraju na joystick, brate. Dobro, neko igra na G29, realno, da. Pa onaj što pravi onaj modov, onaj Hallfire, kako se već zove, nebitno, onaj Nemac. On ima G29, ima to što imaš ti. Samo što on ima dve. I levo i desno ima ta sranja. Da ćemo dve, brate. Ne znam, brate. On ima i ona dva joysticka, ona velika. Šta on radi sve s tim, ja pojma nemam. Ne kapiram, ali dobro, ko će mu moje to, vrat? Ne znam, vrat. Ali dobro, on baš ide iz krajnosti u krajnost. Ja, brate, okej, ali čemu dve, vrat? Manuela, Tačima, ne znam, pa svašta, vrat, budala. To je baš preterivanje. Ma to je okej, ali... Ne znam zašto ima dve, ne znam šta radi. Čivu, šta... Ja jednu nisam popunio, brate. Šta on, brate, popunjava, majke? Ne znam, brate. Mislim, nemam pojma, ono. Ne može on to drugo, ne može to za Sony da zakače nikako, ne može. Ne znam da li možeš. Ma, mislim da ne može. Jer on ima i Sony na stolu, pored sebe. A ono, od Microsofta, ne znam kako se zove, brate, ono, ona njihova konzola. Ne jasno. Ma Microsoft, ono... Xbox. To je dobio od Giantsa. Šta ćemo Xbox? Ne znam, brate. Stojimo na stolu, poslaću ti baš njegov, ono... Setup tour da vidiš, stoji na stolu i na... Cijela je crvena sa belim znakom, ono, Giants.
To su mu oni dali, zašto, pitaj Boga. Možda testira modove, pitaj Boga šta radi. Jel on radi za njih? Moguće da. Da, da, radi, radi. Ovo je konzola, Nikola, kontroler. Sa dugmićima. Prozor ljubavi. Da te mala ljubim ja. Boga mi. Sporo ide soja, ali dostižno je, jebiga, šta ćeš. Sve si imala. Nije on ništa puno promenio PlayerX. On bacio Real Terrain i stavio je taj Euro Track i to je to, vat. Sve ostalo ti je isto. Season koristim, bolje ja imam od njega season mod, vat, i shadere. Kako da ću ja dobiti Euro Track uskoro, stiće mi, mislim. Neka, znaš ti što te... Sljedeće godine. Evo, brate, od 6 jutra sam na nogama, brate. Ali neka, još do 1. Pa sam tu do 1 nije. Ljubi mi ja. Pa ja sam onda tu tako. Do 1, pa ću ja da kunjačim, pa ću ujutru skafu da izbaliram ono preko puta. Ne može da požuti, pa ne može da, logično. Pa nikad ne znaš, brate. Pa ne možeš kad izađemo, nema, ne ide vreme. To da. Pa to ti kažeš. Čiganko, odlan. Lišćinski, pa... Ne podešava, to se menja, malo je to složeno. Čiganko, odlan. Vikon, balirka jedima dobro zato što ne mora staješ. Kako? Pa kao da ima neka dva bunkera, kao ima jedan puni pa u drugi prebaci balu. Znaš kako je dobro? Moguće je to, bet, da ne bi stajali, mnogo se vremena izgubi na stajanje, dok stane. Znaš kako je dobro, i voziš izbaciš i dalje balu, ono iza, sve super. Baš su odradili top balirku. Sto rolo balaš ti? Da. Jebi ga. Što pitaš, Adi? Pa nisam znao mi. Sve domi, skoro sve, nemam one veliki i to. Nisam ni Alpinu još kupio, ali... Ja sam priordu Alpine. Koga šiš? Samo da vidim te njihove nove teksture i tu mapu da vidim. Kad to izlazi uopšte? U novembru. Tako neko put. Moraš i da preodurem. E, ali ništa se ne dobija. Dobijam, brate. Šta, brate? Ej, ma ja dobijam. Uz ovaj DLC klasom se dobijalo. Ko priordu je dobio onaj karirani traktor, ono... Onog Toriona sa onom šarom. Da, drugačiji, da. A ovdje ništa ne daje. Biga. Chips. Chips, ne.
Čipsi. A su dobro radili kad Bala kao hoće da ispadne, traktor padne na 12. Kad Bala ispadne, on se vrati na 13. Detaljno, radili posao. Ti nemaš ni onaj na B, onaj DLC. Burgold, Burgold. Da. Ne. Ja ga imam. Nepotrebno, mnogo velike selice. E, ima jedna mala, dobra je. Ne znam kako bi to mogo da ti dam da... Posebno nju da imaš, da vidiš. Ima kao podrivače pa i za se, ali 6 metara. Ima neki radi, ovaj, Argentinac, Brazilac radi dobru selicu. Biće 9 metara, onako je. Neću. O tom potom, to je sve daleko. Još mi se ne drema. Davide, to su oni rekli za Farming 21 kao da neće izlaziti, a posle 22, 23 bite boga. 23 bi trebao da izlazi kao po redu, ali pitaj boga. Vidim u game centru ima da se kupi onaj kolektor, vidiš. To će možda dobije se traktorčić, šolja, još neke gluposti. Mapa ona, Flesburna. Ne, šta će to da kupuješ, nisi blesava, dobar. Pa nije loše, brate, lepo izgleda. Velika kutija kao fazan, staj na policu. Pa dobro, to da. Za 30 godina će to nešto da vredi. Metro, pa mora, brate, kako? Druže, znaš one kockice, ono Lego u Maxi što su bile? Da. E, moj drug ti je seo lepo kola, sve lede u Maxi je poobilazio, nabavio te one kupone. Pokupovao ne znam koliko, znači on ima kuće jedno 200 kutija tih kockica. I ja sam ga pitao zašto. Druže, ima sajt gdje se ti Lego ludaci skupljaju, pričaju o tome. Znaš ti koje su cene tu nekih, brate? Ima neko Ninjago selo što je izašlo samo valjda 200 komada. 10.000 eura, bre. I ona koji ide, bre, ukure tu kockice njegove. Da, bre, Adi, ne možda veruješ, brate. Znači, ja ostao u čudu kad sam video, brate. Dobro, ima tako, ovaj, ljudi. Što ne gore, stari ljudi, nije to ono klinci, znaš sad. Pa brate, ako gledaš tako, stari ljudi skupljaju sličice i albume. Da, jeste. Menjaju se kod različkih česme. A misli to, brate. Išao ja s drugarom, tamo nešto da se menja budala. Što nisam bio za varijantu menjenja, ali dobro. Ja sam bio za varijantu, ponesem čak i izotima, imam svima sličiti, idemo kući, popunim album i gotovo. Da. E, nije tome što se. Pa da. Da, Nikola ne streamuje, ali igraju sa mnom, bojice. Kao. E, igramo tu kad nas. Teravi ga. Plate nemamo. Roštilj ne plaćate. Tako je. Šta ćeš više? Aj, šta si se stisao za jedan roštilj, ej. Platit ćemo. Bože, kada hoćeš, u nedelju? Ja ne mogu. Da, sad ne. Sad ne može, brate. Sad sam baš jeo neku picu, ne mogu u nedelju jedan roštilj. Ne, ove nedelje ne mogu, a sljedeće možda mogu. Ove nedelje možete me poljubiti u dupe od 12 do 2, ha. Rezervacija telefonskim putem. MSL ja pričam, Andrić. Nenad Andrić. Tako je. Šta kaže, ovo je moja majka sticam okolnosti. Da.
Jedna mala. Ma jedna mala. Mladost, mladost. Marko Maraj, si rečio se ženiš? I kad? Posle tebe. Načekat ćeš se. Ti, Adi. Adi? Ne imam vremena, kaže. Nema on strpljenja, brate. Nema, strpljenja se. Čitam ja chat, Nikola. Lepa ti slika na profilu. Očaj. Delija momak u najlepše doba. Pile, borba traje, ne prestaje, ali Kejs ne uništi. Ta ti znaš šta je očestanje. Ta urub momak. Mladost, ludost. Mladost, ludost. Ja završim ovo njivo i odam. Ne bre, koliko imaš još? Pa ne, on još puno. Dobro, ja... Talan do jedan, završit ću. Brzinu sam je. Brzo ćeš ti to ima. Ide to dobro. Meni bi išlo dobro da sam popio litar vinjaka. Mladost, ludost, lude godine. Al viski derem. Al viski derem. Ko popara, cigara može, može cigara za posle. I uzima 10 cigara, stavlja u džep. Da, da. Čuj sad ovo. U jednoj sta... A nije. Jeste, može i ovo. Kaže, gospođice i gospođo, sam Bog me poslao da vas izvučem iz ovog mrtvaškog sanduka. A ono ladurina neka je svidao. Da. Pali gorić u kuću stari. Muzika, vino i suze. Ja ću ući sutra uveče, pa ajde ovaj, rentajte vi. Ali ti si tu, Andriću. Ja sam sutra tu do pola sedam uveče. Ne, ne, ja nisam tu, kasnije ću uči oko 9. Nema veze, mi ćemo do tad se dogovarati, pa ćete vi polako krenuti s tim krompirom i to. Pa to, da. Pripremite ono za pranje, vrati. Tu sam ti ja. E, dobro. Se dobije veća cena kao da peremo krompire i to. Gdje su mi uzele žene? A to moramo prvo da proverimo. Proverit ćemo. Mislit ćemo negdje, šta? Šta nas košta? A šta košta? Parapapaparapara. Evo ovdje je istrolilo, vidi, nije sazrelo. Majko. Ti više neće. Ja sam vatricu. Nenade, čitaj deskripciju dole. Šta piše dole? Map create by nismo modding. Šta piše ispod? Download map. Davide, ima li potrebe da bude veći, ovo je 12 metara, brate, ovo je... Pogledaj. Jedva i ovo gledam, vidim da bacam oči levo i desno. Davide, nećemo tome. Oh,
moj farming nije kurir tebe, tako da daj da. Neku bolju temu. Jebeš li šta i zašto ne? Uvijek sam luda voleo, sve su mi u sebe. Pa pile i nije, znaš. Obzirom da je ovo 92.40, nije ba veliko uopšte. I evo, evo je. Eno ga ponovo pije. Vuk samotnjak. To zadnje pesma, ha? Izgleda. Opa. Počeli smo na verskoj osnovi. Bio jednom jedan čovjek. Adi, te mi samo piši to kad si rekao da hoćeš čaj usred kafane, šta ti je konobarica rekla? Ništa, da se donela mi pivo. Konobarice. A, to se kod vas zove tako, nisam znao, izvini. Ja kažem, donesi mi jedan zeleni čaj, ona mi donela nektar pivo, kaže, evo ti, zelena ti je flaška. Kaže, ali ima nešto slatko? Staroj, staroj kafani. Njemu se smije svak. Nije loš ovaj kes uopšte, brad. Vuk se motnja. Ide lepo. Koga vozi, dobar je. Ide lepo, super je, brad. Ma snage, to je bitno. Ako da nema snage, vidi koliki je jebe. Crvena aždaja. Niko te ne nade nije banovat. Samo sam ti obrisao komentar, možda te živić banovo, ja ne banujem ljude. Koga banujem, ja mu kažem. Ćao. Bogom druže i to je to. Ja ne lažem, tako da... Adil, te imaš titane traktor kući? Staroj, staroj kafani. Taj tvoj. Jedno ga ponovo pije. Da? Samo od nja. Ko? Staroj, staroj kafani. Nimu se smije svak. Jedno ga ponovo pije. Im završim ovdje, teram na farmu. To je cijelo da se sprema. Pašče na rani kući za kapiju zatvori. Da i ja ovo na 5 miliona odvezem. Kući ne ide za živu glavu. Ede. Sad Mara gleda BG, ja ima kapiju, kuća ima kapiju, tamo nide ne ide. Ja, čas posla ja updateujem mapu, samo izvučem kapije napolje. Nema više kapije ni jedne. Hoćemo sutra update mape, ono nema nigde ograde. Sve razgrađeno, Bog te vas. Sve kapije. Sve kapije su zaključane. Samo naša nije. Da. Čula nana pa me krije. Kako ide već. Čula nana, dolaziš. Da. Mi spavaj nano. U staroj, staroj kafani. Se smije svak, jedno ga ponovo pije, vuk samotnja, staroj, staroj kafani, njemu se smije svak, jedno ga ponovo pije, vuk samotnja. E Nikola, to je dobro pitanje. Ja mislim da ima. Google je, brate. Ne znam, ne, da to mi je... Ja ne diram ove krševe, niti volane diram, tako da... Tako je, ide kako ide i... Ne diram tuđa krševe, ali... Dobre repovo kod njero. Još ne čekaj,
Tony ova rola i uvija. Bale. Picon. Vitson. Vitson, Vitson. Nikola, mislim da ti je Andriš Zoran Crta 90 moj instala, slabo ti ja tamo ulazim. Tamo imam moju bivšu, pa zato ne ulazim se vod. X. Tamo je X Andrić, u grupi, tako da. Neko traktor da mi popravi. Traktor da ti popravi, sad ću ja. Tegel, ne znam nešto što. Ne ide ništa. Što sam ja došao kući, promašio sam 5 miliona. Moje traktora nisam Bra? Kupio. Moje srce. Jeste kupio. Eto. To je dobro pitanje, vidiš. Koje? Da li kupljen? Pa ne, ne. Koji? Popravljam na sve. Moje je kupljen, to znam. Jest. I moje kupljen. A Mare, da bi se razlikao da ne bi slučajno uzeo drugi traktor, on sam izvadio tegove zadnjih točkova. Moje su crne, jel? Vaše sam čuo. A ono njegov traktor ću da parkiram i da na kraj mape. I zatvori kapu. Kapu, normalno, BGA. Daj, Mare, ja popravi to i evo. Čuti, naći će mene, idi iz uzraća me beži. Samota, ej. Nezgodan je Mare, znaš kako popije čaj, beži, čuvaj se. Uf. Tera ga na agresiju. Da. Da, da, budem agresivan, prijatelj. Mater ti je pičko. Jadni agresiva, bije se u kafani zbog prvačice. Tu je našao svome srcu žicu. Je li tako, Adi? Tako je. Što ti ne sviraš u toj kafani? Ja ne radim to. Samo da sportske poslove. Oprosti, izvini, znam. Još samo ne. To. Duša će mi uvijek. Nego što sam te ti kada Adi svira u Chopina, Mozarta i to. Da, svira sam dok sam svirao, sad više ne. Sad Boba sad svira, na voza. Sad sviram Boba na voza i dečje pesnice. Kako s prvacima. Hvala me zabavio. E, sedmica je gotova. Ja odu kući. Da, idi. Dođem ti kod tebe, Ana. Ajde, ajde. Sviraj. Neće, pokvarila se. Sad sam ti popravio traktu. Ja oteram ovo i dosta. Pa ja se razmišljam da li završim ovo večeras ili sutra uz kafu. Možeš sutra uz kafu, svejedno ti. Sutra možda budu live preko dana, to je bitno da napomenem. Tako da, bit će druženja, trebalo bi, ne idem nigde, ne planiram. Ne planiram. Ima ja oka dva. Nikola Željko, apsolutno, ali ne sada, nego kad izgustiram Eurofarms, onda ćemo da ispeglamo Bjelogoru da bude dobro i onda ćemo igramo na njoj.
do tada vidjet ćemo. Skoro za malo Andrić, ja? 13 u sad, pa pričo me. Jel, jel, jel. Bitno je da nema stajanja, znaš. Da, da. Zato sam juzovo bolio. Na onoj klasove mora staješ, znaš. A, to, da, da, da. Vidiš, na ovoj nema stajanja, nego ko ima dve dole kocki, ono, znaš. Pare, tebi treba neko pa pomoći. Ništa, brate, ja evo... Evo, upravo Kej se vraćam na njivu i to je to. Završavam. Evo se parkiram pored, nek stoji, pa ćemo nastaviti. Traktor ne može ostane na njivu. Zašto? Ne može kući. Zašto ne može na njivi kad smo u sred žetve, ne razumem? Zato što ima lopova. A kak je nam ne radi? Zato ja i ne ostavim traktora kuće, pa nisam ja blesao. Druže. Al čovjek se plaši kapije, da bi neko pričao ne bi verao. Čemo biti za pomore. Ja, dobro su odradili to kejsa, sve radi na monitoru, sve kao i za gore. Ali radi, i opterećenje motora i sve, sve, sve radi sve, na njemu. I daš svetla, migavce, sve, sve radi. Ništa ovako, pravimo još jedan krug. Te praviti još jedan live. Da, da, to, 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 aha. Jedan krug i vratimo se ovaj drugi nazad i to je to, da ovo ne ostavimo ovako, ne dovršimo. Znači mi sad možemo da kupimo kad prodamo ovu silažu 19. Dobro, tako će da bude. I 9 može isto, ona je 500.000. Al 19 se malo više isplati trenutno, pa... Prvo 19, pa 9. Dokle ćemo biti? Oktobar Monte Games, Need for Speed, Payback i Vampir. Jebote bog, dadoše. Šta je? Wolfenstein Return to Castle izašao, kaže, remake, je li istina ili nije? Moguće. Pa počeli su da radi te remastere, znaš. To ću morati da uzmem ako je to... I evo, slušaj pesmu. To sam igrao. Probaš nešto. Treba. Šta kažeš? Da. Ništa, brate, idi odmaraj, to ti je to. Treba da te pitan kad si tu sutra. U 9. Vidimo se onda. Sema, ako ne bude mišao. Pa znati bar. Ma ne, do MILF kategorije onda, ali tu, uglavnom tu sam. Dobro, ja sam uveče tu, pa ti piši. Naravno. U stvari ti bi mogao da rentaš na primjer. Već dugo se bori. Da krenem, ako ne, neću, nemoj, sutra ćemo zajedno. Čućemo se mi sutra. Nemoj se brinuti. 9 sam sigurno tu, ovdje je ranije, ali bude 9. Može, može. Baš, ajde, laku noć, momci. Ajde, laku noć, čao, čao.
Ide li ta soja? Ide polako. Sljedeći stream sutra u toku dana kad se spojimo. Ja s time završavam. E onda idem da sejem kanolu i ona je primarna naša. Ona prva ide i najkraće traje. Najkraće traje vreme setve, a pšenicu možda sejemo do zime, brat. Pa mi nije žurba, znaš. Da ćeš kanolu dole na sedmicu? Pa, vrlo verovatno da će kanola biti 7 i 8. Verovatno. Znaš, tako da... Samo što ćemo odmah... A pšenica nek ide... Pa, da, sačkat ćemo sutradan, znaš. Pa, to. Da se pretvori u onu fazu, znaš. Jel ti ćeš da peglaš bez džubreta? Da. Da, veš tako to ide. Obavest. Kako to je? Može, odlično. Džubre pa prskanje i to je to. Može, ekstra. Nema šta, to ti je to. Ovaj put nećemo pogrešiti, brate. Pa to. Zato sam i pitan. Ovaj put nema greške. Prošli put smo pogrešili. E, ja planiram da kupim 19-icu i da kupim devetku. Može. Vidjet ćemo što se gura vegija, da li se gura krompir, šta se gura repa. Imamo i repa i krompira. Dobro, ne kažem. Šta bude bilo. Bar 19 da kupimo, ona je ono, jedna od većih. Šta ćemo da peglamo na tenjive kad skinemo krompir i repu? Pa, na koje? Na 16-17, vidjet ćemo. 1-2 i... 1-2 kukuruz, 16-17, 17 će biti vjerojatno reba, 16 krompir, samo zarotiramo. Može, odlično. Ako kupimo i neku drugu, ako kupimo u desetku, možda bude i tu neka repa. Trebalo bi da idemo da uzemo neki 23, 22, 28, neku tu malu da posadimo drva. Evo ima mala ta. Neka skroz mala. Imaš ovu šumu ovdje, 120.000, to nije mnogo para. To ćemo da iskrčimo za zimu, sve i... E, to, da ispeglamo šumu da bi imali za dve sezone šumu. I on posadi šumu, no ovo je gotovo. Pa to i kao... I ovo je pola miliona košta i to je to. Sečeš drva, prodaš zemlju i ćao. Neku moramo da ostavimo da ćemo da posadimo naša drva, znaš. Ostavit ćemo ovo 100.000. Pa to će ti da vidiš, nije problem. Bitno je samo da imaš u planu. Ima. Kaja ćeš se. I od ovih bala ćemo para dobiti ekstra. Ne znam, Nenad, to ti već ne mogu pomoći. Ako ne znam šta je dobro, gledaj šta je skupo, to ti je moja teza. Šta uzmi G29 i završi posao? Bilo bi dobro kad bi ja sutra uspio onu saksiju samo da prodam, to je bilo super. Možda kupi G29 odmah, vrati. Ma da. Ili bar da ga zamenim za onu mecu, pa lako ću posle se rešim, jer to mi nije problem. Premi ti pare za G29, to ti je pametnije. To. Ej, živote što si le. Ne mogu sad zapraviti servis inverter klime obe. Pa da, to mi malo trošak tu veća, ali dobro. Brate, prodat ćeš Tiguana. Tuarega nije Tiguana. Tuarega, pardon. Šta hoćeš? Ej, opa! Jesi vidio što je čovjek napravio žardinjer, jesi vidio što je to? Da, to je to, brat. Kaže, smorilo ga da više bude autor od Italije. Ajde, Nenade, laku noć. Laku noć.
Ej, živote, što si lep. Da žena ne putica, zbog nje hoću da poludim. Da žena ne putica, zbog nje hoću da poludim. Ej, ljudi, što sve, kada sam gdje noći. Budi drug, obećaj, da rastavim. Preskačeš, brate, to ne ide tako, je. Noći. To je čina. Kako dobra pesma, ja. Zna Domi, zna i da stane, da ne ide dalje. Joj, ne pitaj. Muke imam ja. Čuj ovo, čuj. Kažu li ti... Ovo sam zaboravio koliko je dobra pesma. Razumijem u čemu je fora ovako kad stoji ova poruka. Na čekanju, šta je to? Koja? Pa ovo kao njemu sad. Pa, kao spam je vidi. Pa, ne znam zašto. Zašto sam ja u neke ključne reči upisao nešto što ne bi trebalo se izgovara. Aha. Ja sam mislio da je to YouTube. Anto, čitaj deskripciju. Samo jedno le... Mora da namestiš ono pristupi, ono kao da imaš fazon posebne ikonice members. A nemam ikonice te, ja ću namestiti to, nemam te ikonice. Napravit ću ti ja sutra. Napravi, ajde. Budu John Deere-ovi neki zebanci. Napravi, ajde, da napravim. Ajde. Sutra ću tamo... Slušaj, evo. Od dana. Ženo izgubljena. Dokle ćeš ti da igraš? Pa dok si ti tu, šta? Ja mogu dubim tu dokle očer, to što se meni spava, to ne veze, bole me dupe, pa ne ustajem rano ujutro. Pa ja isto. Kažu li ti... Pogodile me pesma, sad mi se ne spava, vrati. Sad se razbudio. Pa je, vrati. Sad se tebi spava, a? Pa jo. Idem tebi... Ja sam tu dokle imam Coca-Cola, tako da... Pošto imam Coca-Cola, imam kiselu vodu, plavu, jazovu. Pjesma. A budemo tu dok ne završimo ovo šta? Pjevam. Šta završavam? Ja dok ne završim. Koliko imaš još? Pa evo vidi na mapi gdje sam. Sve to da... Od mene ka osmici sve imam da uradim. Da, znači sat vremena. Pa eto. Taman ćeš ti do toga, ćeš sa tom sojom. Obljena. Kažu li ti da sam pijen? Kako je dobra pesma, kažu li ti da sam pijen? Idi u djavo. Dokle vi narode sa streama ostajete, do kasnih sati, a? Ja sam danas odvalio kolima. Crna žena ispod belog vela. Znaš tu pesmu? Nemoj mi te, ti su malo zajebane. Moj mi te su malo problematične pesme, to... Uvečanje sad. Utiče, vete. Na pritisak slušalca. Da.
Osna... I ništa bi više oboriti neće od ovoga časa. Ostajem da stoji. Da, da, ide Luka, borimo se nekako, nije lako, ali polako, eto. To mogu da kažem. Samo ZP, prijatelji, samo ZP, ništa bez ZP-a, onda to ovo sve ne bi imalo smisla. Samo ZP. Hej živote, što si lep. Može, ja ne žurim nigde. Spavam mi se, ali spavat ću sutra preko. Pararar. Kada sa njom delim noći. Nije loša ova svojka, lepo izgleda. Sada. Kaka pesma je, uff. No, pesma je dobra, živim jer Bog ima neki razlog da me drži u životu. Da, ta je dobra. Uff. Čeki. Da. Luka, pa ja ne žurim nigde. Ovo se igra realno. Ako si bio neko do njive, onda ti je jasno o čemu pričam. I oni rade kukuruze po mjesec dana i 20 dana i... Da oberu za 2 minuta. Polako, brate. Ima plan setve, kako se radi, igraš realno. To jeste poenta. Što si lep? Nema domi, samo gas. Ti što brzo završiti, brate. Pa ono, lagano. Šta je sa onom firmom BD Agro? Kojom? U Dobanocima je bila firma BD Agro. A, to je bila budućnost neka, da. Da, to je kupio neki matori bili. A, to su prsli, propali. Propali, da. Tamo sam vidio Lamborghinijev traktor, brate. To je same, nije Lamborghini. Same. Beli. Da, beli i crveni. Same Lamborghini rade traktore. Jebeš mi sve ako nije imao znak Lamborghini. Ne, jeste on Lamborghini, nego Same ih radi, to hoću kažem. Po licencije, pretpostavljam. Teo ja da vidim da skinem znak, naš kuki znak Lamborghini. A ne, može tamo da se uđe. Daći ti znak Lamborghini, druže.
Ono, čisto bez veze. Kad sam kretao iz North Caroline, čapio sam znak sa Cadillaca što sam tamo vozio, imam ga i dan danas. Stavio sam ga na neko drvo i tu mi stoji na policiji. Lopo. Šta ću, brate? To je to, Luka. Zato mi se ovaj radimo, da bude realno. Ne žurimo nigde, vidi da se kosim svoju 5 sati, a šta ću? Polako. Tako se kosim, nemoj da uzmeš header od 100 metara zabro za minut, to ne ide. Tamo draga čeka. Duš, ja sam 2 sata kosim. Jo, smjeha. Pjevati prvi. Pre-LG-a sam. Sojčina. Gde je završimo ovo, a? Do dva. Pa ne znam koliko imaš još, ali imaš uvijek. Ima. Uvijek, hajde. Ide to polako. Pa ide tu sad, je široko tamo, kad uđeš u špici koji ja izdam. Sve ide kraće, znaš, tu sad nije... Neka jurnjeva velika za svojom, tako da... Smor, kad uđeš u ovo sitno, ti treba se okrećiš po svojom. Ja, preludija... Smjeha... Dobijemo cilaža, možemo da bacimo na travu. Dobre, tamo vi, ja imam za travu neke druge plane, mislim da je poremo, vete. Može, brate. Vidjet to ćemo možda ako bude. Pa da, ne znam da će biti potrebe, vidjet će. Opet postaviš travu. Pa da, pa to to. Pa da da da. Pa, Luka, to sam i uradio, ha. Samo što P6 ima 4 igrače i cepamo. Samo što nisu svi uvijek tu, neko radi, a bilo nas je puni server bio malo pre. Adi je otišao da spava, Nenad otišao da spava. Samo smo nas dvojica ostali. Jebe ga, sve što vredi. To i traje. Tako je. Pa pa ra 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 pa ra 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 moramo da spičimo i ovaj suncokrate u pičku ovu osmicu. To možemo sutra. Može preko dana. Da se to uspremi, da i tu šibnem kanolu, vrati. Može, može, to možemo i sutra. Osmice. To možemo i sutra uveče, Adi, ja, Mirko. Možete, brate. Ja sam to... Šibne i... Ne, pa dovoljno je za suncokrate. Ti ne treba, treba ti... I dvojice samo, ti možeš da se baviš svojim poslom. A da. Dobro, treba bale da teram da prodam. I ako to stignemo, taman počinjemo da vadimo repu i taman ti onda stizeš da uđeš u ropu, da kupiš onu repu. Da tovariš. Pa to,
Ma umeđu vremen, pa tu joha ima 6 dana, brate, zime. Treba posjeti kanolu. Treba basti džubre na kanolu. Treba spremiti ovu njivu. Posejati pšenicu, basti džubre na nju. Treba repu i krompir obrati, krompir prodati. Prati. Krompir prati, treba silažu prodavati. Da. Dobro, silažu možemo i kad je baš ono zima, kad baš padne sneg. Može, nije žurba, ali kažem. Treba. Eto, čekam. I umeđu vremenu pratiti cijenu žitarica da se vidi koje je, šta valja prodati. Već. Ja nisam ni gledao šta mi imamo 5 miliona i koliko imamo. Pa nemamo nešto mnogo tih nekih ono kultura, imamo pšenice 600.000, soje 100.000. Kukuruza ništa, tako nešto bez veze imamo. Krave ćemo dosta imati za sljedeću sezonu. Vidjet ćemo, verovatno. Da, da. Gotovo je gotovo, dajem vam na znanje. Slađo, da bi za tebe pola krajine. Gde si Andrej, zdrav prijatelju. Sojčina samo curi, vrat. Tako i treba. Znači ova pesma što sad ide je posvećena Novici Urošević. Obzirom da znaš ko je Novica Urošević. Andriću. A. Zašto, zašto, zašto to? Ova što peva ga nije volala, znaš, nikako. Iz nekog razloga. I na kraju, posle 20 godina su se pomirili, znaš. I tako je nastala pesma. Čovjek antipatičan postade simpatičan. Eto. Da. Da. Pričao mi taj vlasnik te produkcije, znaš. Kada to nisu se voljeli nikako, brat. I na kraju ga je prihvatila ono kao... I eto pesma, brate. Ko bi rekao? I to dobro, brate. Ovo nije loše, da. Boga mi, ovim tempom još završimo. Pa to ti kažem, ja sam došao vam u sitno, non stop imam neka okretanja, tako da... Zašto, zašto, zašto to? Nemamo mi luka para za krave, ovaj. Pa ćemo kad uzmemo krave uzeti, imati mleka i džubreta i svega. Ali treba doći do toga, a mi igramo ono, sa kreditom. Realno. Biće i krave, pa onda svako jutro hrani krave, pa i ja, brat. To radi dobrovoljac, se već prijavio. Bitno je samo tripketa nahraniti. Da. Aha, da. Kako će znati kje je tripket? E, ne može. E, ne može. Najjetije, najjetije. A ja kontam na brzaka kako da smislim rekao, ajde, to je prvo naš slož. Kao ti patiča, pusto da si patiča. Kako radi aksijalac, mamu mi je. Zašto, zašto, zašto to, moje malo ludo, desilo se čudo, ti baci na vreme.
zato, zato, zato to. Nekad bila dobra muzika, brate. Da. No, šta slušam, brate. Imala je svaka pesma dušu, brate. Ovo sad... blagi užas. Srećom postoje te stare pesme koje su... da. Korektne. Jeste luka dosta isplativa, ali... dosta i jedu, znaš. Treba imati... pola sezone radiš samo za krave. Jer realno iglice su one najisplativije. Silaža najisplativije. Pa silaža i krave. Dobro, ja mislim o životinja baš. Ovci nisu toliko isplative, ništa, ništa, svinje isto, ništa, konji, ništa. Krave najviše daju, tako daju tri stvari bitne. Zašto, zašto, zašto to? Moje malo ludo, desilo se čudo. Desilo se čudo. Da, da. Mali koji... The Case of Header ima. Ima ovaj, Cressoni. Da, da, on paše na sve ovdje. Da. To ćemo sutra spričati. Tamo uveče ima zebanci. A što, zašto, zašto to? Desilo se čuda. Kanola se izuzetno isplati. Super isplativa priča, vrati. Pa cenom. Da, da. Malo trošiš semena. Ne trošiš te mnogo vodu kao pšenica, ali... ja volim pšenicu zbog teksture. Da. Zato, zato, zato to. Kad sam ja kačio pesme na ovaj kanal Sunce ti je, kad setim. Kačio je bio blesav, mislim i sad bi to isto radio, ali... brate, ovo... sve ovo... Jel, šta ono kad vidim na YouTube, recimo piše ime pevača, sad nebitno da ne imenujem... i ima crtica, piše tema. Topik, da. YouTube Premium. Sve to što se skrka... od različitih izvođača ide na jedno mjesto, razumeš? Aha, to je ono što piše kao tema. Jeste, to su automatski napravljeni kanali, ovaj, od strane YouTube-a. Aha. Gde je sve premium, sav skrkan u jednu, na jedan kanal. Aaa, još ja rekao, gledam ko je pravio, rekao ove kanale, šta je ovo? Da. Da, to je automatski generated by YouTube. Da, da, da. A da? Mogu sam te YouTube majku. Ma. Ništa specijal. Dobri, ali bili su nekad dobri, sad već manje više, ono. Čekaj, ti pošto streamaš, ali ti imaš onu partnersku kuću, ono kako već treba? Ima. Sve. To mora da se ima. Ne, mora. To mora. Ne znam, ja to puno, čuo sam, ne znam, nikad se time nisam bavio pa. A
ko ti bi rekao da uđeš u tu partnersku kuću, tipa? To tako mora ili? Nije, ja sam. Počeo sam dranjiti jednog prijatelja da održavam YouTube kanale i tako je sve počelo. Ono sam počeo jedan, drugi, treći, sad održavam 170 kanala, 180. I svojih 60, brat. Mislim, nisu sve moji nego od mojih klijenata i to. Jebate. Ovaj... Ma jest, da, pun posla. Pa, evo, kuće časti, da te upropasti. Poleti sivi. Tebi ne mogu ništa. Je, ovo je. Opa, ti završavaš još malo, je. Pa da, ali sad ulazim u sipno, tako da. Otkud onda tolika para? Ako kažu da jeste to piće, što su onda? Vesti nova. Od jutro stigla, to nije običan cilj. Pozdrav Nikola Petroviću. Dobro, što mene nervira kad mi ostane pa se vraćam. Koga liči, kako će ime da da, a ja bih htio da bude majku gori neko ja, a ja bih htio da bude majku veći neko ja. Luka, hvala ti prijatelju, dobrodošao uvijek. Evo za Luku kaže Baja, laku noć, odmori se pa se čujemo i vidimo, tu smo. Mi smo uvijek na isto mjesto, tako da znaš gdje nas možeš naći. Laku noć Luka. I budi srećan. Ako u školu ne budeš dobar, na manjači čeka te plug. Čeka te plug. Koga, mene? Aha, da. Tebe, tebe. Ovo, još malo puno prikolica jebot. Pa, tamo je to došlo 5 miliona i ostaviš tamo traktor i to je to. I ja sam s bližim krajem. Kaj skući sa kombajnom, brate, ovdje nek stoje. Pa negdje ga parkira u Zibiću, da. Jebla te ravnica. Ga? A neka sam vidio, ne može ravnica. Mi nemamo ništa da skidemo više što će da ostavlja. Slamo iza, ne? Ne. Dobro. Nemo što da sve slamo, brat. Ništa, vraćam obe balirike. Da vratim i kosilicu, da. Vrati. Sve će to da povraćam, ne uzim pare bez veze. Kad te vidim na štiklama, gleda ti ne mogu. Sve se bojim, da ćeš pasti. Iskrila ti nogu.
što pođi sa mnom u visoke planine, svakog dana ješće. Luka i slanine, ajde! Rade i tvrđavo sta. Rave kotara. To je to. Volim ovaj sit kad nik nima da sore, milina vat. To je to, jadu na... Evo, prolazim pored tebe upravo. Sjajno. Ima bala, vidiš? Ima, brate, sigurno, sad ću da vidim. Ima ko hoćeš. Odiš. Jel ovo je žute, teo da izbalira? Jeste, samo 2-3 ima. I mogu ti reći da je lepa tekstura za njih ekstra. Eno su na vrhu gore. Hvala gospodine Jerkoviću. Evo idemo i dalje. Ha, nije ih urolo, dobro. Da, nije ih umotu, samo ih izbacio kao balu. A, ovo ima da poseremo od tovarenja, bala. Pa, to ti kažem. Vidjet ćemo kako stojimo s vremenom, ako je nešto mnogo uzet ćemo autolog. A zavičaj nisam. Gdje je mali John Deere, si ga ostavio na farmi? Tamo da, kod krava. Na farmi? Ili ovdje? Na farmi gdje su krave, ovdje gore. Daj ga vamo, brate. Poteraj ga na farmi. A mog ću da ostavim ovdje. Dobre, normalno. Prikolicu za kockaste bale isto da vratim. Pa ne treba nam vratim. Ručit ćemo kad bude trebalo. To je to. Potare sedmicu vamo. Taman ja da... Samo da se parkiram. Kome neko ostane da ne raskačinje sad header i to. Ne moraš. Taremo da već. Kako ne bi znao Andrejeva. Pa ti je rekao da ima neki tag u shop za njega. Treba poterati, vete, da. Vidi onda on mu da. Ajde.
mora se popraviti, sipa gorivo sad nicu. Ja ću kad dođem ići. To, zakačem prikolice odmah za njega. Mala sprava, ali vrlo korisna, da. Mesto prikolice sviđaju samo zato što mogu da kipaju sa stranama koji otvore sa stranica. Samo zato mi sviđaju. Meni sviđaju jer su tandem dobar, brate. I što je, da. Sedmići to isto je savršeno. Dark Knight, what do you mean, what mods? Official site. Da stanem zatvorni kapiju na BGA da neko ne uđe. Da. I ovako ćeš ti da radiš na BGA, tako da mi je... To... Muka mu od kapije. Ja nešto kontam da ono večer nisam stigao kući, bate, ja mi znam bi ti izludeo. Ne bi, editao bi mapu, izbacio bi kapiju napolje, uploadao mapu ono. To ti je prosto rješenje za kapije, već. Neće, nema problema, sve kapije poskidam, da ni jedna nema, već. Sa sve kolizionima i sve, da nema, evo uopšte da ne vidim. Kuku mene. Samo skinem kapije, uđeš. Slobodan, napišem slobodan ulaz i ćao. Da. Slobodan ulaz. A, da. Da, da. To ti je tako. Skaže, edituje mapu. A šta ćeš? Samo vidim. Tona i 800, zakucuje sedmicu u pod, brate, ovaj tag. Ne veze, uzećem manji. Ako ima manje od... Koji, Suer? Nije, ovo je John Deere original. A, pa dobro, neka šta. 1800. Dobro, taman mu je dok zakači dve prikolice, to je to. To ti kaže. Evo, stižem ja. Ajde. Pošao sam iz šopa. Ej, Milice. Sada mene sjebe voz, neće. Vlak. Milice. Vlak, druže. Moji mi te greške praviti, brate, tu su amaterske. Josipe, nisam siguran, ali ja znam da sam ga ja editao... Da, za neke stvari, da bude... Prema našim... Jel, ovaj... Pa zar nije Joka uradio neki mod prema našim, jel' tako? Joka, ma nije, nemam pojma, Joka je čvaljo, nema njega ništa. Onda je bila neka polemika tamo u grupi da je nešto stavio. Duge trepavice. Sjebo je koj. Duge trepavice. Ta je bre, ovo. To je za vodu, za krave. Šta sam sad uradio? Si sjebao, jesi pomerao? Nemam pojma, brate, šta sam uradio. To me ne zanima, brate, ta voda. Pa ako si to sjebao, onda možeš se slikao. A boli me dupe. Da će da bude. To ne može se prepravlja. To je da odvrneš ventil i da kravama ide voda. Za piče. Ja
Ja sam u traktoru, šta sam sad uradio? Be? Pa stisni escape, ne znam, možda izađeš iz tog sranja uopšte. Ne mogu da izađem. Jao. Jel imamo mi još negde mini boss? Ne znam. Ima. Daj, šta je ovo bre? Stoji na istom mjestu što je dobro. Daj, probaj da ga pomeriš, da ga potvrdiš negde, vrat. Jebamo ja materi igrici i svemu. A, meni se zbagalo... Kad kliknem R, iskače mi High Ball Storage. Sad ne mogu da operem ovaj traktor. Ne vredi, ne mogu da ga operem. Moje brate, šta smo mi sad uradili? Nema veze. Ne znam brate, meni se zbagalo. Majke. Ako možda sisneš R da opereš ovaj traktor, bilo bi lepo. Izađe, nuk se mrne brate. Ja bih. Zato što pomeraš sad ono, pretpostavljam, čekaj da vidim. Gde pomeram? A vam si. Ne, ne pomera se. Šta sam ti se jebo ti mate? Ti sevaj. Doću. A narod, ja vas pozdravljam, idem da minimiziram ovu igricu da se ne mlatim džabe. Sevo jedno 170 puta. Laku noć, pozdravljam vas i vidimo se u novoj epizodi koja će biti sutra u toku dana. Bi trebalo, popodne, u neko dobu, od 12.01 pa nadalje. Laku noć, pozdrav. Sevo sam. Ovaj traktor ću ostaviti pored mini voša.